Čekaj, gdje budemo dva somara, pička i materina, da jebe mater i pička. Ne jebe. Slušaj si, ti, sine, da me slušaš ovamo, da mi jebeš mater u pič. Znači, kao bi te, sine, da nisi ni svesna, jer si čula? Da mi jebeš mater, sine. Čula? Jebe mi, puj da ti jebe familiju, pičku da ti jebe. Jebe mater u pič. Ne bude mi dirati gdje ja spavam. Jebem li ti familiju u pičku? Ti jebem u pičku. Mama, to su jeli. Mangupe, jeli. Normalno da njih diraš. Wow, mangupe. Ti mangup. Si mangup. Mangup, ti jebem u pičku. Si čirajca. Još jebem ti, materu. Pozdravi Rumeniće, jebem li tebi njega zajedno. Ti čuli? Si čirajca. Ste čuli? I tebi Rumeniće jebem u kurace, znaš? Ko je Silanjca? Ja i Silanjca mnogo znam više vaci iz Beograda nego svi vi mene znate, znaš? To je žensko, lezi dole, pusti piše. Ajde, lezi. Ajde, lezi, ne jebem mater. To je žene. Ajde, lezi. I ste tu vjerno obrvu 20 godina. Ajde, lezi da ti ne jebem mater u piću. Ste čuo? Si čula? Tako je. Si čula? Lezi da ti ne jebe mater u pičku je tebi. Ideš kući u subotu, da što? Si čula da ti ne jebe mater u pičku je tebi. Nemoj tomu, molim te da diraš, znači boli me duša kad ti... Jebe mi ti mamu u pičku, seljačku je tebi. Bravo, mangupe. Mrš! Pidičko nasilje propagiraš. A jebe mi ti mamu u pičku je tebi. A prekini tomu, molim te, znači molim te. Molim te. Šta je? Bravo, mangupe, ti si mangupe, jel? Jebe li ti mamu u pičku? I Svilanjca beše, jeli? I Svilanjca, taj Svilanjca više zna vas iz Beograda nego vi mene. Stvarno? Stvarno? Ne zaključavajte vrata, ćete opet dolaziti i nećemo moći uključati. Toma, nemoj moliti, da želim svoje. Nemoj, Ivao, što... Nemoj vas obe da jebem ovdje se, čule? Mene da jebem! Nemoj vas obe! Nemoj da budeš jebam kad izađeš od date klošar, jebem! Ma može mi popušiti kurac, znate? E, alo, dečko, znači, popuš osobu si se namerio! E, da li ste čule? Možeš ovdje da me gurneš, šta vam? Dorotea! A sve što ti meni uradiš ovdje? Napolju puta što tebe, evo! Ovo kara će te kad izađeš! Dorotea! Jebat ćeš, ima da te razlačem, šetat ćeš ti go po Beogradu, vidjet ćeš. Dorotea, ti znaš da tebe ne dedi. Me rekao si nemoj da vas jebim, uvijek nam živi, govoriš koncert. Pusti je dole, ne jebim. Ja imam neko ko me čeka na polju, ko će da ti jebe mater. Opa, idemo, ti ćeš razine. Dorotea, ti znaš. Nemoj mene da mešiš, ako ja govorim, smirite se. Mene da je dogovoriš. Dorotea, tebe ne diram. Ali govoriš jebat ću vas. Okej, tebe ne diram, Dorotea. Doroteo tebe ne dira. Doroteo, da li sam tebe dira? Bićeš jeban. Ja samo kažu govoriš u nužnju. Tomice, guzit će te. Doroteo, tebe nisi dira, to znaš i sama. Boli ti bilo mene da ne dira. Doroteo, to znaš i sama da tebe ne dira. E, okej, onda nemoj u nužnju. Ti znaš da ja... Ne, probajme se binako. Doroteo! Prekidi tamo! Čuti, vedi. Doroteo, tebe ne dira. E, tako već moram da razgovaram, da me ne dira. Doroteo, ti znaš da te ja gotivim i to znaš. I kraj priče. Ali ovu kurvu ovdje. Sisice mala. Popušiš mi kurac. Bićeš jeban pički. A može mi popuši kurac. Pičkice. Može mi popušiš kurac. Puj jebem ti materu pičku. Bravo, mangupe, tu je žene. Wow, šmekeru. Ma jebem ti materu pičku. Šmekeru jeftinoćo. Ma jebem ti materu pičku. Jeftinoća kineska. Ma jebem ti materu seljačku. Toma panic. Ma jebem ti materu seljačku. Molim te, prekni bakti, molim te. Sad ćeš kući, Tomice. Da, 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 kao i ti. Sad ćeš kući, Tomice. Kao i ti. Što se me diraš, šta je bilo? Šta je bilo? Kako ću da te urnišam, ovo ti je početak. Koga? Početak, to. Ti mene dur. Ja. Ja imam žice kao škakva. Tomo Karaću, ne zi tu! Pusti mi bre, ja mogu da radiš što hoću. Tomo Karaću. Ne možeš da radiš što ne možeš da diraš, to su žene, debilu. Ja mogu da radiš što hoću. Pa i on je žena. Ne može, vidi. Ne može. Ja mu dajem sve kako hoće. Tomo Karaći, ti si tebi. Dolaviš što ko znam, mi radimo svoj posao. Tomo Karaći, pusti, to su
Šutim te, gledaj, spavaj. Ako to, čuo si što je rekla. Ja ne volim, spavaj, bičko. Ne znaš se rad što. Može mi popusi kurac ovam kurvetinu. Dobro, ne tira, ovaj pičko. Ne, ne, ti tira, što ne, šta smo rekli? Ajde, šta smo rekli? Ajde, legneš. Nemoj da mi djevoš da ti ne jebe mamu, pičku ja tebi! Majo, ajde ti spriki, ajde. E, čula! Nemoj da ti jebe mamu, pičku ja ovdje u zatvoru! Nemoj da ti jebe mamu, cu, pičkicu! Tomo, te s toga ne ništa. Sa vama, izvinite, ljudi. Mi radimo svoj posao i ispoštujemo. Izvini, brate moj. Izvini ti, molim. Tebe ću da jebe mamicu u pičkicu, ja tebi da ti jebe mamicu, znaš? Naravno da neće da me puste, da me ne diskvalifikuju zbog tebe. Ma jebe li ti mamu u pičku, ja tebe? Kao žrebe, Kronosti, kao žrebe. Znaš da ti ne jebe mamicu u pičku, ja tebe. Znaš to? Znaš to? Žrebe, malo žrebe. Znaš šta ću da ti radim, jebe li ti mamu, pičku da ti jebe? Zdrebeti! Znaš šta ću da ti radim? Zdrebeti! Ne moraš da ga pnugaš, ne mogu. Maju, molim te, Martiš! Ne mogu, se smije. Ti se nemaš pojena. Moja da vode da mi. Moja da me vode da mi. Kad šma, sen kad šma. Ne, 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 ja znam, ja znam, moja me vode odavde. Moja me vode odavde. Moramo je vode odavde da, da joj ne bi jebao mamu pičku. Tono, to začepi uši i broj do 10. Smiri se. Sine, Majo, kako se budeš pojavila, tebe ću durnišem od života, sine. Tebe ću durnišem od života. Ajde, pičko. Ti to ne znaš. Kaži da mogli bi se, svakako mogli bi se. Kaže me vode dalje. Ona kaže me Tomo, sisice. Nek vode nas odavde, neka on spava ovde. Tomo, pičkice. Ne, ne, kaže me vode odavde. Ili njih ili mene. Nek nas vode, mi ćemo nas pičku ili mene, veća vam. Ne. Tomo, pičkice, Tomo. Izvini, brate, ljubite. Siso. Zato, zato. Ušaču kurica, Tomo. Ne, ne, ne. Samo da vam ja. Jebeš babe, Tomo, za keš, Tomo. Ne, moram da me vode odavde. Ja ću da jebe mamu pičku da jebe. Znači, neće da slivi ovde! Znači, ja ću da jebe mamujcu u pečku! Tebi ću da jebim i Rumeniću mamu kad ja budem izašao! Znači, nisi svesna toga! Tomo, bereš babe za lovu, Tomo! Ti jebeš babu! Ajde, ti prekiniš! Znači, tebi ću da jebem i oci i majku kad budem izašao da se! Znači, ti nisi svesna ko sam ja! Jebim li ti sve što imaš! Si svesna? Jesi svesna, rugobo jedna, jebem li ti s mamu pičku da ti jebem? Izvadi odavde. Ili mene ili nju. Ja vas gotivim. To nema veze sa mnom. Moraš, moraš. Ne moraš. Nju moraš da izvadi odavde. Nju moraš da izvadi odavde. Urni se ću. Ubit ću je. Ja ti kažem, ja ću da ubi, ja ti to garantujem. Kako? Pa ja ti garantujem. Mora da se smiriš. Ne mogu da se smirim, ja ću ne durniš. Pa ja ću ne durniš. Mora da iskuliraš. Ja ću ne durniš. Ja iskuliraš. Evo ja neću zapalim ništa. Znači nju ili izvadi odavde, ili ću ne durnišem. Evo ja ti garantujem. Go sam, Grego. Daj mi patike. Znači, sad ti mi daj patike, ovo nek mi ću. Daj mi patike moje, brate, gledaj. Ma mamu li ti jebem u pičku, seljačku, mamu li ti jebem u pičku? Ti ne znaš što sam ja, jebem li ti mamu u pičku? Ja tebi. Na što sam ja? Napada ženu, pičko, držate muškarci da napada ženu, siso. Izvini, brate moj. Samo se smiri. Brate, izvini. Dobro, samo se smiri. Izvini, nemoj da se ljuši sve. Aj, pite, stvarno, bre. Da radim, mama, jebem. Izvadi napolje, mamu, joj jebem u pičku, bre! Izvadi napolje, bre! Zvadi napolje, mamo, da ti jebe seljačku pičku. On ne može da me čuva, ja kapijaš. On ne može da me čuva sam, ja kapijaš. Ne može, dečko. Neći njemu pravi problem, ja kapijaš. Jebe mi ti mamu pičku, seljačku, ružnu. Ružna si ko kurac. Urnisat ću tu života. Si svesna? Da li si svesna? Tomo, smiri se. On je svestan, on zna ko sam. Tomo, smiri se. Ti ne znaš ko sam. Znaš što?
te, ma oni te! Dorotel, ne dijam, a tebe, jebat ću ti sve što imaš u životu.